Dobar dan, Vuče. Ovdje imam nalog za pretres kuće i privođenje Ivana Tomovića na informativni razgovor. Stevo, Stevo. Zašto mučiš toliko tu ženu? Beži napolje, korumpirana pandurčino. Izvim mu telefon. Kako, pa šta mu kažem? Zašto mu je otet? Si zaljubljena je. Tajne vinove loze. Večeras u 20 časova na Prvom.